Zdravo, bliznici. Šta bliznici sada treba da znaju do kraja decembra? Šta je važno da bliznici znaju? Dom. Ženska energija. I drevna mudrost. To bi reklo nama da treba da se čuvamo, odnosno da se držimo nekih proverenih, iskustvenih znanja. Da nam je možda potrebno u ovom periodu da budemo nežniji prema sebi ili da budemo okruženi toplom, negujućim ženskom energijom. Možda smo ženi da nešto više vremena provodimo u svom domu ili da se bilo gde na svijetu osjećamo tako, kao kod kuće. Malo preciznije. Možda je neki put bio preprečen, ali smo bar nešto naučili. Ako smo dobili neku informaciju, bila istinita ili smo mi rekli nešto što je istina. U bliskoj prošlosti smo raščistili neki problem i možda smo bili zadovoljni nečem što smo uspeli finansijski. Smatramo da ne možemo više da budemo tu gde smo. Možda je to su u pitanju i da su nam, kao da su nam ruke vezane. Prijedno smo i mi tvrdoglavi, mada univerzum će nam dati priliku da izađemo iz neke situacije koja nije komforna, možda će nam pomoći neki bik ili neki mudri savjetnik, ali stižemo do ujedinjenja s nekim ili nečim, možda s nekom korporacijom koja je stabilna. Nećemo više da se bavimo ovim tom idejom na koju smo potrošili vreme. Sve je čisto, sve je jasno, ali mi znamo šta ćemo. Pa da vidimo šta to zna kralj mačeva. Mudro ste neku odluku doneli i to je dobro. Završili smo s nečim što nas je grejalo. Nismo baš sasvim, ali shvatamo da to moramo. Da se nešto ta u krugu koji smo osjećali kao svoju porodicu, svoj dom, da se nešto tu... Nemamo neki napredak. Tu nemamo napredak. I kao da bismo tu situaciju nekako da razrešimo. Tu specifičnu situaciju. Bilo šta da je u pitanju. Neki razgovor, neka diskusija, neka tema, što god da je u pitanju. Tu postoji prepreka, mi smo rekli šta smo imali, nekako smo situaciju tu i presekli i razrešili, ali ne bismo u to više da ulažemo jer smatramo da tu nema smisla. Nemamo tu nikakvu inspiraciju i znamo da je to završeno i to je pravedna i mudra odluka. Ne treba u to ulagati, mi to znamo. E sad da vidimo šta će se tu dobro desiti. Okončava se vreme nezaposlenosti ili vreme u kome je priliv novca smanjen. Izlazimo iz neke teške situacije. Nadamo se da ćemo moći ili da putujemo ili da imamo jako dobru komunikaciju. Biće nešto dobro s ovim hierofantom. Ovo je put kojim većina ide, stabilan put, tradicionalan, možda je neko učenje u pitanju koje ćemo prihvatiti. Ova karta nekada može značiti brak, ali ne u ovom rasporedu. Kako ćemo mi izaći iz te nestašice, oskudice? Pa zato što ćemo naići će situacija u kojoj će naši talenti biti prepoznati i dopast će nam se to što vidimo da je energija ovde pravedno podeljena. Dopast će nam se, prihvatit ćemo, možemo, hoćemo, kazat ćemo, e s ovakvim ljudima hoću da radim, e ovo hoću da radim. I hierofant u konačnom ishodu da vidimo šta on kaže.
Šta kaže Hierofant u konačnom ishodu? A on kaže da se pred nama nalaze razne mogućnosti, da smo mi sveme već posejali i da ovo može samo polako da počinje da se realizuje. Međutim, mi želimo malo više slobode. Budi zahvalan za to što imaš. Budi zahvalan za vrata koja ti se otvaraju. Ovde imamo obećavajuću perspektivu. Ovo je za sada, mislim da je ovo više od ideje. Ovo nije samo u zametku. Ovo je već treći korak. Još malo nam samo treba da stvarno desi taj preobrat koji je neophodan. Ali budi nežan prema sebi. Evo imamo ljubav. Pa ja mislim da je ovdje reč o ljubavi prema sebi. Ukoliko je zaista ovo neka ljubavna priča, pa dobro, u toj ljubavnoj priči imamo napredak. Srčana čakra se ovdje otvara. Ako je reč o poslu, vodit će nas srce i izabrat ćemo ono što stvarno volimo. Ako je reč o osobi, onda je ta osoba veoma postojana. Mada smo mi možda malo kritički nastrojeni, možda prema sebi. Međutim, ljubav je ovdje trenutno neki lek. Da vidimo šta je afirmacija. Afirmacija je ja sam ljubav i ljubav je sa mnom. To je to. Ova karta se pojavljuje da nam kaže da zaslužujemo ljubav u svakoj formi. Duboku ljubav zaslužuješ i sada je vreme da igraš u esenciji ljubavi, da veruješ da si vredan te ljubavi. Zapamti da se najvažnija oblik ljubavi je ljubav prema samom sebi. Piti sebe koji deo mene samog ne volim, sebe samog ne volim, i uzmi malo vremena da tom aspektu sebe pokloniš dobru negu. Ljubav je lek za dušu u tvom životu sada. Znači, budi nežan prema sebi, voli sebe samo polako, nemoj biti sebičan. Ali to što već smo uradili, ovo su sada čini mi se samo posljedice do sadašnjeg rada. Ali sviđa mi se što će biti nešto dobro i nešto na što možemo da se oslonimo.